Učenika radovanije, piše to tobje trojica, jedino su šnaja. Svjatim učenici, iše dobre sredače svo vaše. Dajemo, jegoše veličajuše djevu, ublažajem, Hristos posredi nas. Praznik Svetih Vrača Kozme i Damljana obeležen je danas u specijalnoj bolnici za rehabilitaciju Bukovička Banja. Dr. Slobodan Prodanović, direktor, predočio je gostima šta je u poslednjih godinu dana urađeno na poboljšanju usluga i smeštajnih kapaciteta. Najveća rekonstrukcija koja se desila, odnosno sređivanje koje smo mi uradili u centralnom bloku na nivou prizemlja, nivou prvog sprata i na nivou potkrovlja se upravo desila tokom zime. I mi smo sada u prilici da sve probleme koje smo imali vezano za starost ovog objekta, zgrade zatvorenog kupatila koja je izgrađena od 1934. do 1938. godine, sada u potpunosti imamo sređene i više nemamo problema građevinske prirode što se tiče funkcionisanja ove ustanove. Uspeli smo da sredimo kompletno i elektromrežu, visokonaponsku i niskonaponsku i vodovodnu i kanalizacionu mrežu, uspeli smo sredimo centralnu klimatizaciju i grejanje na nivou naše ustanove, zanovili novu stolariju i sredili u potpunosti sve mokre čvorove, tako da sad sve sobe imaju svoje kupatila koja su u potpunosti funkcionalna i koja zadovoljavaju potrebe zdravstvene zaštite u Republici Srbiji. Takođe, sve vreme mi radimo na edukaciji naših kadrova, na popravljanju usluga koje pružamo vezano za pružanje usluga zdravstvene zaštite, tako da smo ovih dana u očekivanju da pustimo novi aparat za osteodenzitometriju koji će biti prvi na ovom prostoru koji će moći da pružamo našem stanovništvu. Nastavljamo i dalje sa kupovinom novih aparata koji očekujemo u narednih mesec dana, koji će takođe biti na popravljanje usluga zdravstvene zaštite i smatramo da edukacija svih naših zaposlenih predstavlja ključ svega u daljem radu ove ustanove. Prilika će biti da posle jedne zgodne zakuske kojom želim da prisustvujete, obiđete naše ustanove i da vidite šta smo mi to uradili u ovom prethodnom periodu i da vam se još jednom u ime moje lično i u ime ustanove zahvalim što ste odvojili današnji dan da dođete kod nas i budete naši gosti na ovaj nama veliki praznik. Hvala vam još jednom i prijatno.